Ciao i dobrodošli na moj YouTube kanal i u novi video. Danas imam neku ideju da se našminkam kao Catherine Zeta-Jones na fotografiji ovoj ovde. Nešto kao zelenkaste neke nijanse sa podtonom brown. Pa ćemo videti kako će to da ispade. Ajmo da krenemo polako. Bežem kosu. Zato što kad uvijem ovako punđu, posle toga mi onako bude ono kao talasasta kosa, ja to volim. Krećemo od podloge. Namazat ću ovu kremu. Ovo je neka, evo koja je krema, dobila sam je na poklon i jako mi se dopada, pa lepo miriše, lepo je upija koža i super je krema. Piše za regeneraciju kože i moju je, boga mi, baš lepo, moju baš lepo regeneriše. Ovako ostavlja malo onako kao masni film, ali u principu brzo upije, tako da bude fantastično. Ali mi se lijepo upija krema, namazat ću podlogu na kapke. Pa ćemo onda prvo da nanosimo senku, pa ćemo onda da nanosimo puder i ostatak šminke. Samo da uzmem ovaj moj paletu korektora da nanesem na kapke. Samo čepkicu. Ja ću da koristim ove svetlije ovde nijanse. Isto tako i za drugi kapak. I to je to. Sad ćemo da razmišljam. Ovo je za kode malo ovdje ispod nje. Nije ovo ništa strašno. I sad ću ovako četkicu. Proverimo da je sve suvo. I možemo da nanosimo neku brown podlogu, znači na cijela površina kapka, znači ide na sa brownijasom. Sad uzet ću ovu mekovu, ovu ovdje najsvetliju, pa ću sa njom da nanesem, znači na cijeloj površini kapka ovu nijansu. To je to. I sad ćemo da nađemo neku nijansu zelene koju ćemo gore da
da nanesemo na gornji kapak. Ja ovdje imam samo sedefaksu zelenu, pa ću onda nju da iskoristim. Nju ću da namažem u ovom prednjem delu. Ovaj deo ostavljam za neku tamniju nijansu da bismo mogli malo da izvučemo oči kao mačkasto. Znači sad ću naneti samo mali deo ovdje, pa onda prelazimo na ostatak šminkanja. Pošto je ovo sedefasta senka zelena, ja ću nju naneti prstima. Tako. I tako isto i drugo. Znači da ostavimo ovaj samo središnji deo kapka popunjavamo senkom, a ovo ostavljamo za kasnije. Evo ovako. To je to više koji vam je ostao na prsu. Ja ću sad samo ovaj krajnji deo da nanesem da bi imala formu. Ćemo posle to da završavamo. Još malo zelene, znači da malo jaču zelenu dodamo ovdje pri kraju. Ajde tako. A sad ćemo lagano da radimo ostatak lica. Koristit ću možda ovaj mek. Nanosim ga četkicom, a onda ću beauty blenderom samo da ga lepo utapkam u kožu. Sad ću samo da utapkam ostatak, da ga lepo koža ubije. Koristim ovaj Deborah korektor u stiku i njega nanosim prstima.
ću ovo sve da setujem puderom u prahu da bi sve to sjedinila. Počinjemo od te zone i onda ostatak lica. Prve popunjavam ovom četkicom i koristim brown nijanse za obrve. Napred. Možda se vraćamo na oči, idemo na ovu rumenilo u kamenu, pa ćemo još malo da pojačamo ovdje. E tako. Znači ona ista. Ćemo samo na donji kapak da nju nanesemo do pola. Da bi onda nanili zeleno. Mislim da ću sa istom ovom malom da bi bila preciznija. Okay. I sad ću uzeti neku malu širu četku koju ću samo malo da izvučem ovu zelenu na gore. Sada vidim da imam neku manju, pošto mi je ovo dosta pustosno. Dobim neku manju. Znači, uzimam samo malo ove zelene senke i sa ovog donje kapka tako i drugu stranu.
ćemo malo efektnije. Onda ćemo da vratimo malo onu brown i da je nanesemo ovdje u ovom kraju. Samo ovdje. Isto tako je ovo. Znači samo ovdje pri kraju. I opet nazad vraćamo. Sad ćemo malo da stavimo maskaru na ove donje da bi se lijepo osušile. I sad ću u gornje. E, sad dok se ove suše. Koristit ću ovaj kabane sa ove kamin i ovu. Dok se budem sušila maskara pa ćemo da vidimo. Nađem ovako. Ćemo sam jedan sloj. Nešto na kameri izglede malo, malo da vuče nervoze, u suštini je, u suštini ne, ne znam zašto. Ništa ovdje više neću dodavati, neću oduzimati, dodat ću samo još jedan svoj maskar i vidjet ću da li da dodam velike tepavice. Mada ja ne bih, s obzirom da je vruće. Ovo je sasvim efektno i ovako. I meni je baš onako lepo, nije jako, kao nije jaka šminka, a lepo je, sveže, meni bar tako izgleda. To je to, nadam se da ste uživali u mom videu.